Ženska intuicija je čudo, skoro svaku sezonu reality obeležuje jedan ljubavni brodolom kojem je prethodila neka treća osoba. Da li će tako biti i ove sezone, ostanem da ispratimo. Neka od nedavnih dešavanja koje su zatresli manje u Šimanovcima svakako jeste sukob Nikole Lakića i Uroša Rajačića. Ovim povodom za medije se oglasila Nikolina supruga Aleksandra Coka Lakić. Ona je istakla da smatra Rajačića nestabilnom osobom i izrazila žaljenje što je došlo do ovakvog sukoba. Što se tiče Uroša, mislim da možda nije loš dečko, ali je veoma nestabilan i brzo uđe u crveno i lako ga je isprovocirati. U tim njegovim svađama izgovori užasne reči, mnogo je prost. Mene ne može da uvredi ništa što drugi kažu, to je samo tuđe mišljenje i njihov doživljaj. Takođe, dotakla se Nikolinog odnosa sa Lady Di, za koji je priznala da ju se ne dopada, ali to ranije nije govorila da mužu ne bi pravila pritisak tokom boravka na imanju u Šimanovcima. A što se tiče odnosa njega i Lady, ja sam neko ko je veoma retko davao izjave što se tiče njegovih povezivanja sa devojkama, skoro pa nikada. Ali sam neko ko odlično rezonuje stvari, vidim i osjetim sve, ali nisam želela njega unutra da izlažem bespotrebnom stresu i nisam želela da dajem drugima oružje protiv koga će se boriti sa njim. Ovaj odnos mi se ne dopada i to je jedino što ću reći, poručila je njegova supruga.